Hi guys, moje ime je Dugica Dugić, a ovo su moje prijateljice Tarina, Sunčica, Ariel, Carmen, Ana, Bela, Ant i Frenki. Za prvi video sam htjela da vas upoznam sa mnom i svojim prijateljicama. Pa, u ovim videima vi ćete mi objasniti kakve sve će, u stvari nećete mi vi objasniti, izvinjavam se. Pišite mi u komentarima neke ideje za avanture. Naravno, u avanturama ću i biti ja i možda ću vam na kraju postaviti neka pitanja koji vam je deo bio najzanimljiviji. I još neke zagonetke. I ako rešite, dobit ćete srce u komentar. Oni koji tačno odgovore na njih. Pa zagonetke neće biti teško i na kraju ovog klipa isto ću vam dati jednu. Nadam se da će vam se klip svidjeti. Pa, moja životna priča počinje tako što sam se rodila na nekoj udaljenoj planeti. Tamo sam živjela srećno sa svojom porodicom dok nije došao zlikovac, kralj zla. I od tada su mi se dešavale razne pustolovine. I kroz ove sve videe objasnit ću vam kako su sve izgledale. Neće biti baš tačne likovi sve to, pošto ne mogu da vam opišem ih baš sve. Pa, nadam se da će vam se svidjeti sve ovo što će slijediti u buduće. I moj intro će izgledati baš zanimljivo. Vidjet ćete ga. Pa po meni će izgledati super, vi kako ga god želite. Pa da ne odužujem, ovaj video će biti jako kratak. I pošto izgledi kasno uveče, ja nisam imala baš vremena za snimanje, zagonetka glasi. U noći tami, što to sija jako sitno svetlosti, možete ga vidjeti, hvatati ga, postoje čak i pesma o tome. Ta životinja je jako mala i donosi svetlost u tami. Pa, to je kraj videa, u sljedećem videu ću vam reći odgovor i oni koji tačno odgovore na ovu zagonetku dobit će srce na komentaru. I nadam se da vam se ovaj video svidio. U sljedećem će vjerovatno biti možda neka avantura ili još neka priča.